o aktualnim temama o kojima pišu i današnje novine. Razgovaramo ovoga jutra sa Brankom Radunom, političkim analitičarom. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Za početak, Continental 1. jula otvara razvojni centar u Novom Sadu. Aleksandar Vučić razgovarao s predstavnicima nemačke kompanije, čije će investicije omogućiti posao za 500 inženjera. Premijer je najavio povećanje prosečne zarade do kraja godine sa 404 na 440 ili 445 evra. To je ono što se dešavalo juče. Da, pa to je vrlo značajna vest zato što to nije samo otvaranje radnih mesta, već kvalitetnih radnih mesta. Da, za visoko obrazovane, tako. O broju otvorenih ili zatvorenih radnih mesta, već malo se zapostavljala ta strana koliko su kvalitetna radna mesta, koje su plate. Ono što je bitno, obično kad strani investitori dolaze kod nas, oni prave neku vrstu ovde centara za montažu, da kažem, neke svoje robe, opreme, tehnologije, a razvojni centri ostaju kod njih. Ovo je primer da se otvara jedan razvojni centar. Znači, to je vrlo značajno. On zapravo će i da stvara, ne samo da univerzitet stvara nove inženjere, nego razvojni centri zapravo stvaraju. Neko završi školu pa ima papir, ali on zapravo nije pravi inženjer, dok on ne savlada neke praktične veštine i projekte. Tako da, meni je lično drago, zato što dolazim iz Novog Sada i s druge strane, radio sam, recimo, u naftnoj industriji Srbije i znam koliko je bitno imati, da kažem, taj neki inženjerski potencijal. To vam je kao jedan univerzitet da imate mali. Čak imate 500 inženjera. Praktično univerzitet, kako vi kažete, sa praktičnim trenerima. A ovako vam ti inženjeri odlaze negde ili neke druge delatnosti ili odlaze u inostranstvo. Znači, to je jako bitno i da bi zadržali te mlade ljude koji su kvalitetni, koji su talentovani za te nauke i tehnologiju. Jeste, sa bruto platom, kako je najavljeno, od 2300 evra, zajedno sa najavama o povećanju prosečne zarade do kraja godine. Još jedna stvar o ponudama za aerodrom Nikola Tesla. Ukazujući na poboljšanje investicionog ambijenta u Srbiji, Vučić je juče rekao da su ponude za aerodrom Nikola Tesla na početku njegovog mandata bile do 50 miliona evra, a da bi sada mogle da budu 7 puta veće od te cifre, precizirao da očekuje da se među neobavezujućim ponudama za tu vazdušnu luku nađe one koje bi dostigle oko 350 miliona evra. Ocenjuju takođe da Srbija u odnosu na sve zemlje bivše Jugoslavije ima daleko više investicija. Da, pa mislim da te ponude za aerodrom su uvek i vezane za stanje u našoj, da kažem, aviokompaniji. Jer koliko aviokompanija koja je kao matična, da kažem, na tom aerodromu vredi, to negde diže ili spušta cenu aerodroma. A ako je ona u krizi pretio i zatvorene, kao što je bilo pre nekoliko godina, onda i cena aerodroma nije visoka. I tako su neke, u regionu je više kompanija, aviokompanija, ili propalo, ili su, da kažemo, veoma slabe, jedva preživljavaju. I tu je negdje i šansa Beograda, ne mislim samo kao aerodroma, već i tih svih pratećih, da kažemo, industrija i servisa, ono što sve prati avioindustriju, da se razvije aviosaobraćaj, a i domaća, da kažemo, aviokompanija. Razvojem Air Srbije i unapređenjem i naravno sa većim brojem putnika, letova. To podiže i cenu, i ne samo cenu, već i popularnost Beograda kao destinacije i kad vi imate dobro organizovan transport, što vam vredi recimo da imate negde turističke sadržaje ako nemate aerodrom i ako nemate redovne letove. A i veliki broj putnika iz okruženja sada dolazi kod nas za te određene letove. Imamo doduše mi još neke aerodrome u Srbiji koje možda bi trebalo malo više komercijalno osnažiti ili pokrenuti. Dobro, evo aerodrom Niš. Da. Fino funkcioniše. Da. Tako da, to je vrlo značajno. Ne samo ono što vi imate formalno kao
neku broj zaposlenih, profit i to, već i kao jedan centar, znači transportni koji utiče znači, na turizam i na komunikaciju i na sve drugo. Znači, ne možete zapravo ni izračunati sve koristi koje imate od dobre komunikacije, od kvalitetnog aerodroma i domaće aviokompanije. Politička analiza, naime, u današnjem Informeru kaže Međunarodni institut za bliskoistočne i balkanske studije iz Ljubljane ocenio da je plan vodećih država sveta da se sa političke scene Kosova eliminišu aktuelni lideri, među njima i Hašim Tači. Na vlast može doći samo opredeljenje i Albin Kurti. To će eliminisati Tačija, koji je zbog vlasti ušao u koaliciju sa Ramušom Haradinajem i Fatmirom Ljimajem, svojim najljućim protivnicima, ocenjuje ovaj institut. A s druge strane, imamo naravno i izjavu Nebojše Stefanovića, koji otvoreno govori za Alo i kaže izbor Haradinaja će dovesti Srbe u tešku situaciju. Jeste, kao što je rečeno i što je jasno, Haradinaj je učestvovao u ratnim zločinima, ali ni drugi, ova druge političke opcije, znači ta ekipa oko Tačija, ni oni nisu bili mnogo manje upleteni u rat i u ratne zločine. Tako da jeste Haradinaj, da kažemo, lošija nešto opcija za Srbiju, ali ni do sada, ni sa ovim dosadašnjom vladom u Prištini mi nismo uspeli da zapravo napravimo nekakvu normalniju komunikaciju i oni su blokirali briselski sporazum i ono što je ključno zajednicu srpskih opština. Tako da nešto to može naravno da oteže, ali ne vidim ni ovde neku pozitivnu stranu, naročito u dosadašnjoj priči ovih koji su vodili Prištini, koji su bili glavni lideri Albanaca na Kosovu do sada. Ono što je zanimljivo iz ove priče je da očigledno da Amerikanci i Zapad želi da prepakuju političku scenu na Kosovu, to je da neke stare te vođe OVK koji su zaista kompromitovani ne samo ratnim zločinima, već i učešćem u kriminalnim operacijama, narkotrgovine, drogom i svime drugim, oni zapravo žele nekako da ispeglaju malo pa tu neku političku scenu tako što bi pre svega Tačija sklonili, ali i Haradinaja možda da ne bude to neko prvo lice koje će predstavljati Prištinu. Već da na neki način dovedu nekog ko nije u toj meri ili nije učestvovao u ratu ili nije kompromitovan sa tim zločinima i, da kažemo, trgovinom drogom. Tako da, meni deluje logično da će se desiti neka promjena. Naravno, ovi ljudi poput Tače i Haradina neće se povući sa scene, već će biti tu prisutni, ali možda ne u onom formatu kako smo navikli da budu premijeri i da vode politiku Prištine. Evo i protekle nedelje i danas imamo prilike da pročitamo novosti danas pišu. Sud ćuti i ubija Mladića. Ne znam da ste čitali proteklih nedelja nešto na tu temu. Tribunal u Hagu bez odgovora na optužbe da nesavesno i loše leče srpskog generala. U Hagu za sada ćute na optužbe da njihovi lekari ne leče dobro generala Ratka Mladića i da su utvrđeni propusti u rangu nesavesnog lečenja. Branilac se ukazuje da je jedino pritvorski doktor Falke smatra da Mladić ne treba da se leči u bolnici, a dokazano je da je baš taj doktor napravio propust. Da. Pa tu imamo jedan hroničan problem u Haškom tribunalu sa tretmanom pre svega Srba koji su tamo i umrli ili su pod, da kažem, čudnim, nerazjašnjenim okolnostima. Pre svega Slobodan Milošević. Ja sam bio u jednoj emisiji sa Momirom Bulatovićem. On je govorio kako je bio posljednji čovjek koji je video Miloševića i gde svedoči da je Milošević bio ubeđen da mu Haški tribunal radi o životu i da je on trovan bio u Hagu. Mi sad to ne možemo
da znamo tačno, ali ono to ostavlja senku na delovanje, znači na tu medicinsku zaštitu. I general Tolimir je isto tako stradao, da kažem, od neke nesavesne nege ili nepružanje pomoći. Vi nekog možete da ubijete samo time što mu nećete, ne pružite pomoć, ne morate ni da ga otrujete. Tako da sve to što se dešava u prethodnom periodu baca senku i negde i na ove primedbe i na žalbe generala Mladića, daje veću težinu tim, da kažemo, stvarima i mislim da bi se moralo insistirati da se on leči i da dođe neka nezavisna medicinska komisija, možda sastavljena od doktora iz različitih zemalja. Da uradi procenu, naravno. Da, procenu i da da dijagnozu ili da se on negde leči u nekoj zemlji, ako već Haški tribunal ne želi da ga pošalje u Srbiju, možda u nekoj trećoj zemlji. Čisto da se ta sumnja otkloni da je on nesavesno lečen. Hvala vam najlepše što ste bili naš gost ovoga. Hvala i vama što ste me pozvali. Ostanite uz jutarnji program.